Ja sam u mesnoj zajednici radi do sve ostale detalje će mi kazati predsednik biračkog odbora, kome želim dobar dan i naravno svim onima koji su ovde u ovoj sali. Kako se zovete? Jovan Golubović, dobar dan i vama. Od upisanih 995 glasača na biračkom mestu do 17 časova je izašlo 381. Preko 50% već. Koliko upisanih? 995. A, dobro, ja sam razumio 500. 900? 995. Izašlo do sada? 381. E sad, pretpostavljam... 38, nešto više od 38%. Tako je. Pretpostavljam ste i ranije bili u biračkom odboru. Yes. U ovo vreme, recimo ranije godina na izborima, je li veći broj ljudi izlazio ili... Pa veći broj, mi se nadamo do 20 časova da ćete izađe još priličan broj. Ja dok sam dolazio vidim ljude koji dolaze u kolonama, čini mi se da su završili dnevne poslove i da će možda tek sada doći. Pa zato i očekujemo sad u ova 3 sata malo pojačani intenzitet dolaska. Reci mi, kako je bilo tokom dana, da li je bilo nekih problema? Ne, nije bilo nikakvih problema. Je se neko žalio, prigovarao? Ne, niko se nije žalio, niko nije prigovarao, sve je proteklo u najboljem redu, tako da... Je li neko dolazio da vas kontroliše, da obiđe, da vidi kako radite? Nismo imali nikakve posete. Je li bilo oni koji nisu mogli doći pa ste bili kod njih? Da, bilo je 13 kućnih glasanja, znači prijavljeni od strane porodice. Formirana je komisija, predsednik biračkog odbora je formirao komisiju, koji su obišli te glasače, oni su glasali, zapečatili u koferte i to je doneseno, tako da je to znači. Slažete se dobro, vidim. Okay, ima kombinacije mlađih i starih? Ima, ima. Ko je više do sada dolazio, mlađi ili stariji birači? Pa tu su negdje. Ovi mlađi duže spavaju. Da. Moguće sada doći. Dobro, mnogo vam hvala. Hvala i vam.